Top S. Ja garantujem nekako da većina nas pojma nema gde će za novu godinu, ali zato zna gde će da letuje. Kažu naslovi po novinama da srpski turisti već uveliko uplaćuju aranžmane i to za Grčku. Uzme jedna džezva, a sipa jedna kašica kafe. Ako voli secer, onda uzmi secer, cukero i onda to sve lepo zakuvaš. I zavališ se i uživaš, jer već razmišljate o letu 2015. Ja sad ne znam da li je to prošla kriza ili pratimo svetske trendove. Šta kažu ljudi iz turističkih agencija? To je stvar koja je već duže vreme prisutna i na tržištu u evropskom. Da prosto ljudi koriste te neke rane popuste i to je prilično jeftinije, a cena aranžmana bude u te popuste, pa nekad na početku čak i do 40% kad se tiče hotelskog smeštaja. Da. A recite mi, molim vas, živa nisam odmah da saznam, ko to najviše o letu misli u sred zime? Uglavnom su to ljudi srednjih godina i zaposleni u državnim firmama. I naravno penzioneri, oni uvek dođu što ranije i što veći broj rata koriste. Mm-hmm. Državni sektor loše, smanjene plate, penzije, da, da. Ali vidiš, to je dobra taktika. Ti ljudi se stisnu malo preko zime, a onda na leto, opa!